Pozdrav mile božanske duše, dobrodošli na moj kanal, ja sam Astro Maki. A danas radimo predikcije za prvu dekadu oktobra. Ja se malo izvinjavam što kasnije sa predikcijama, bio me neki virus uhvatio, tako da 3 dana nisam mogla bila u stanju ništa da radim. Tako da malo kasnije, tako da evo danas izbacujem za sve znakove. Tako da na redu su vodeni znakovi. Tako da, ajde dragi moji vodeni, prvi kao na redu znate jeste rak. Znači radimo prvu dekadu od 1.10. do 10.10. znači od 1. do 10. oktobra. Za sunce, mesec, poznak, Veneru u raku. Znači ovo je kolektivno otvaranje, poruka može i ne mora da rezonira sa vama. Znači intuitivno ukoliko osjetite uzmite poruku, ukoliko ne pogledajte nekog drugog tarot tumača ili neku drugu planetarnu poziciju za vas. Tako dalje, dragi moji rakovi, da vidimo šta vama donosi ova dekada, prva dekada u oktobru. Kod vas u znaku imamo Marsa koji će se bogami do aprila zadržati tu, s tim da će ići retrogradno. Sad imamo ovaj solarnu eklipsu u Vagi gde utiče definitivno na sve kardinalne znakove, pa tako i na vas. Tako dalje, da vidimo šta vama donosi prva dekada oktobra. Za sunce, mesec, poznak, Veneru u raku. Evo ovako, imamo zvezdu, 5 kupa, 7 pentakla, 6 pentakla. Dobro. Imamo kralja štapova, 2 kupa, obešenjaka, idemo do kraja. As štapova, 2 mača i 6 kupa i 4 mača. Boga mi, ovde kupim baš teške energije. Ok, ovo je nešto što ima veze sa prošlošću. Ovo takođe ima malo veze i ovako. Prva nedelja oktobra za vas rakovi dobra je za što se tiče poslovno-finansijskog dela. Ovde se vidi da nešto ulažete, da radite, otvara se neka mogućnost saradnje. Međutim, što se tiče emocija i emotivnog dela, ovde vas vidim da stojite, kako da kažem, kao da nemate volju da se pokrenete, dragi moji rakovi. Ja ne znam koga ovde kupim, ali ovde ima energija koja prosto je u jednoj tu energija tuge, bola, patnje. Ovde definitivno što se tiče određenih parova, znači ljudi koji su mi u vezi, koji su, da kažem, u sudbinskim vezama, ovde definitivno za vas dolazi jedan novi pravac i jedan novi smer. Znači, definitivno dolazi jedna promjena energije za vas koji ste mi u vezama. Znači, ovo može da znači da neke stvari ćete, da kažem, da dignete na veći nivo. Znači, jedna nova potpuna energija, znači moguće su veritbe, znači moguće su da se sklapaju neka vrsta, da kažem, braka, ali definitivno jedna nova energija, da kažem, nekim od vas se vraćaju neke stare, znači neke stare duše, znači neko ko vas nije preboleo, ko nije mogao da vas, kako da kažem, da zaboravi na vas, da krene dalje u nešto novo, prosto odnosno razmišlja o šta je imao sa vama, kako je to išlo, kakva je ta saradnja išla. Mada ova osoba zna da nije, kako da kažem, da ne možete da nastavite kako je to bilo, da ova osoba ne može sa tim starim da vam ponudi nešto novo, ali ovde definitivno dolazi jedna promjena energije gde će se vama ponuditi, tako da bit ćete onako baš u nekom razmišljanju. Moj vam je savjet da budete opušteni, da budete opušteni, da mi ne budete, da kažem, u energiji depresivnih misli, borbe, da opterećujete um, već se vodite vašom intuicijom, vašim osjećajem. Kažem, ovde za neke parove dolazi, da kažem, neka nova energija, kažem, moguće da veritbe, moguće
jedan nov početak i za stare duše, znači koje su nešto prekinule, sad vam se ovi ljudi vraćaju u život, tako da obratite tu pažnju i pazite da li to zaista, da kažem, želite. Ajde da vidimo, dragi moji rakovi, da pokrivamo. Pa da, javit će vam se, probat će da iskomuniciraju oni sa vama, definitivno. Ali, koliko je ovo pametno da se vraćate unazad i koliko, setite se koliko vas je ovo sve koštalo, ove saradnje, ovog bola, ove patnje. Ovo su definitivno, znači, srodno karmički partneri, da znate. Znači, srodno karmički. Znači, za neki od vas postoji mogućnost da, kako da kažem, da postanete srodni, znači da ispeglate tu neku karmu. I kažem, za neki od vas definitivno dolazi energija kada ćete da izbalansirate neke stvari, da dignete vašu vezu na veći nivo, kažem, mogućnosti veritbe, ali mogućnost je da prosto se učvrstite na nekom jačem nivou, na nekom, da kažem, onako i duhovnom i psihičkom, kao da ćete kao nešto da pređete pa još više da se u jednu novu energiju da krenete, ali bukvalno kao sa još većim poverenjem, da tako kažem. Da, jedan nov početak definitivno, kod vas se neke stvari definitivno transformišu, menjaju, dolazi jedna nova, totalno jedan preokret, jedna nova energija u ovom odnosu. Za neke moguće i imat ćete izbor, moći ćete, da kažem, bukvalno da birate sa ovim starima, da li želite da se pomerite i ne. Ali kažem, kupim dve energije. Vi što vam se stari vraćaju, znači vi obratite pažnju, treba da ste naučili iz ovoga, znači razumete me. Znači na šest kupa ja imam hermita i tri mača, znači treba da ste naučili ove osobe, vi njima nedostajete, oni imaju emociju ka vama, ali da li su oni zaista naučili ono što je potrebno, znači pazite, ovdje se vidi da oni ne mogu vas da zaborave, da non stop misle vama, da su opsednuti vama, kako je to bilo, šta je tu bilo, ali ovi ljudi još uvijek nisu nešto naučili, još uvijek imaju, se vode, da kažem, iz tih nekih niskih poriva, da kažem, i energija, tako da trebalo bi da ste naučili ovu lekciju, tako da, a za vas koji ste mi u vezama, znači vaš nivo se, vaša veza se diže na jedan novi level, kaže, moguće i veritbe za nekog, moguće i trudnoća, tako da pazite, ovi ljudi će probati, vama koji se vraćaju, ovi ljudi će probati na neki način da vas vrate na staro, da vam ponude stare stvari, me razumete? Da ne pokazujem ovako đavola, ali ovdje ispod je đavo, znači ovdje imamo viteza pentakla i pazite, ponudit će vam, opet ćete tapkati u mestu, znači ponudit će vam kao neki preokret da tu napravite, ali nemojte to raditi, to vam je moj savjet. Što se, imat ćete izbor, znači na vama je. Što se tiče velikih arkana, ovako, imamo vodolije, imamo jarčeve, imamo device, škorpije, ovnove, lavove, blizance i to je to. E sad što se tiče, ajde da vidimo šta vam Moonology savjetuje na sve ovo. Tako da eto, žao mi je, nema ovako ništa drugo što se tiče energija. Kažem, za neke od vas zaista lijepo, čestitam. A za neki od vas, pazite, neki će probati da vam se vrate u život, jer prosto ne mogu da nastave dalje bez vas, ali da kažem, nemaju, da kažem, ne rade to iz dobrih namjera ili iz nekih, nije da nisu iskrene namjere, nego iz potpuno nekih drugih, da kažem, razloga to žele. Ne iz onih pravih razloga, već iz totalno nekih, da kažem, krivih. Ajde vidimo šta vam Moonology savjetuje na ovo. Dragi moji rakovi. Evo vaša karta. Evo, lični problemi uskoro dolaze kraju. Očekujte moćne promjene, šta sam ja upravo govorila. I
verujte u nemoguće, znači verujte u nemoguće i to će se, da kažemo, ostvariti. Jer stvarno kad nešto zaista verujemo, to što verujemo, to živimo, tako da. Nadam se da rezonirate sa ovim čitanjem, slobodno mi pišite u komentarima kako ovo rezonira sa vama. Lajkujte, subscribeujte se ako do sad niste, pridružite se našoj zajednici, našem timu. Ja vas, kao što uvek kažem, ljubim, volim, grlim i volite sebe, jer kad volimo sebe, onda volimo čitav univerzum. Do nekog sljedećeg čitanja, uživajte, pozdrav!